Sada vidi. Evo, evo. Sad ti vam to. Sad ti to. A ne, ne. Ja, evo, evo. Idu krug nam. Ja ne vidim šta snimam to. Evo ide vam. Gledaj, stići me, gledaj. Ovo je bot. Šta je bilo? Pa ruknula dvojica. A ja nisam siguran. Dobro. Onaj 75 iza njega. Treći. Viš ovaj 75 i drugi Matej treći. Novi za odlazak. Ajde. Jao, evo Božan sport, ali ne voli biti. Ovakvi stanja, sve što ti napraviš sam napraviš, jebi ga, loša ako ucereš sve sam. A ovako ekipa jebi ga ipak nije nego slati. Ujebot šta... Kdo? Pa jedan na drugo. Imamo sreće da nismo tam, pa gled pravi. Ne, pa vidim da ga prvi ti da. A jebate nikad. Ako je pao, jebate. Bilo me blizu, to je pao.
Da, je drugi.